Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivienne. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti poki štapiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. Da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? Ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. Ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? Ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra. Treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta. A sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. To izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ugrejati senom. Tako je. Gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. Divno. Jao, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično.
A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je. A sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam. Svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. A šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. Nemoj. Ne, Bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Šta? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Šta želi mala? Ćao svima, ja hoću pomfrit. Hoćete mi ga spremiti? Odlično, čekam vaše varijante. Naravno, to mi je omiljeno jelo. Uvek naručujem pomfrit u Meku. Ja već imam zaleđeni pomfrit. Ups, izvini, Bako. Sad ću sve skinuti. Tako bolje. Jao, Roxy, moraš da paziš. Razumem, Bako. Dakle, gde sam stala? Tačno, treba mi tiganj. Moj poslednji susret sa tiganjem nije bio uspešan. Morala sam da renoviram kuhinju. Tačno, mogu da spremim pomfrit u tosteru.
Tako će sigurno biti bezbednije. Da, ostalo malo sačekati. Jao, šta sve ova devojčica neće izmisliti. Okej, moram očistiti krompir. Prvo ću skinuti ljusku. Savršeno. A sad mi treba specijalni uređaj. Gledajte kako se to radi. Odlično. Stavit ću nekoliko komada zajedno i saviti ih u rolnu. A sad ću nabosti rolne na štapić. Ha, gotovo. Ostalo to ispržiti u vrućem ulju. To će biti jako dobro, verujte mi. Čekamo da krompirići postanu zlatni. O, da. Odlično mi ide. Ej, gde ste odneli mu uređaj? Vratite! Šefe, je li vam žao rende za baku? Dajte, nemojte biti cicija. Tako je, hvala. A sad ću narendati pomfrit. Odlično. Dodat ću malo brašna, jedno jaje i promešati sve. Trebalo bi da ispadne testo od krompira. Odlično mi ide. A sad mi treba kalup. Uzet ću kalup u obliku srca, jer je sva bakina hrana napravljena s ljubavlju. Dakle, stavljam svoje testo u kalup i pravim nekoliko takvih srca. Sklanjam kalup i šaljem te u rernu. Roxy, gori ti pomfrit. Jao, da, upravo si. Treba brže izvaditi to. O, ne. Krompir je izgoreo. Prokletstvo. Šta da smislim? Tačno. Koristit ću hleb. Nekoliko pačeta će biti dovoljno. Sad ću lepo iseći ovaj hleb. Odlično mi ide. Da, super. A sad ću to sve staviti u pakovanje. Odlično. Nadam se da Chloe neće primetiti razliku. Tačno. Dodat ću još i sos. Imam sirup od jagoda. Mnogo je ukusan. Preliću svoj hleb sa njim. Tako je. A zatim ću dodati bombona njorc. Ekstra. Bako, vidi šta sam napravila? Roxy, svaka ti čast. Moje jelo je također spremno. Stavit ću sve na tanjir. I nacrtati srce kečapom. Da, savršeno. Divno. Hej, uzeli ste moj kečap, dajte mi. Ne, to je osveta za rende. Preliću kečapom svoj pomfrit. Gotovo. Chloe, možeš da probaš. Prijatno. Wow, koliko pomfrita. Želim da počnem od ovih slatkih srca. Sad ću da probam jedno. Nije nešto. Hoću da probam sada ovo jelo. Izgleda jako zanimljivo. A kakav je ukus? Kako hrskavo, kao čips. Super! Sviđa mi se. A šta je ovde? Šta? Pomfrit iz meka? Ne, pa to nije čak ni pomfrit. To je hleb sa sirupom i bombonama. Ukusno, sviđa mi se. Roxy, pobedila si. Svaka čast. Da, prva pobjeda je moja. Bako, podržavala si me. A sada želim koktel. Hoćete mi ga spremiti? Sigurna sam da ćete uspeti. Dobro, Roxy, hoćeš da ti pokažem trik? Vidi, sad ću ovu korpu sa voćem pretvoriti u isečeno voće. Kako je to moguće? Baka mađioničar. A sada uzimam sprej za hlađenje. Tako je. Nisam tamo pritisla. Moje naočare se smrsle. Ne vidim ništa. Šefe, jeste ovde? Prestanite, bako, jao. Ili je to Roxy? Ups, šefe, izvinite. Nemojte više to da radite. Da, sad će sve biti u redu. Pritiskam. Eto, voće je smrznuto. Sada uzimam čašu. Zatim ću narendati voće.
O, kad je voće smrznuto, odlično se trlja. Odlično mi ide. To je to. Sada treba dodati malo vode. O da, napravila sam pravi voćni led. Aloe će se sigurno dopasti. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja imam nevjerovatnu ideju. Dakle, treba mi šejker. Sipat ću žvaku iz aparata u njega. Tako je. Šta? Žvake? Ali kako ćete napraviti koktel od toga? Probat ću. Kako tvrda. Čak mi je ispala vilica. To se ne može jesti. Vratit ću vilicu. Je li sad dobro? Valjda je sve na mestu. To je najsmešniji što sam ikad video. Dobro, žvaka nije jedini sastojak. Treba dodati još puno sirupa sa ukusom kupina. Tako je. I što više srebrnog praha. Hoću da mi koktel sjaji. A sad ću dodati led i sipati vodu. Da, tako je. Ostalo je sve promešati. To treba raditi aktivno. Tako je. O da, miris je super. Sipat ću koktel u aparat. I ostalo ga je ukrasiti kišobranom i slamkom. Eto, moj prelep koktel je spreman. Može da se pije. Wow, bravo, šefe. Dakle, ja ću sipati žele bombone u blender i dodati Sprite. Može malo više. Da, tako je. A sada uključujem blender. Zaboravila sam na poklopac. Ali nema veze, to će svakako biti ukusno. Našla sam čašu u obliku mede. Sipat ću koktel u nju i staviti slamku. Jao, to izgleda preslatko. Oduševljena sam. Chloe, probaj brže. Prijetno, sestro. Sve izgleda tako zanimljivo. Hoću da probam ovaj koktel u slatkoj čašici. Jako ukusno. A sada šareni koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, super! Stavljam like, sviđa mi se svaki ukus. A šta je ovdje? Koliko koktela? Jedva čekam da probam. To je prelepo. Ali ne znam koga izabrati. Dobro, svi ste pobedili. Čestitam. Kako lepo. Hvala. Nemoj da stojiš pored moje kuće. Baš mi je nezgodno. Moja kuća izgleda mnogo lošije od vaših. Ali ništa, već znam kako da je ulepšam. Zato mi je potreban običan karton. Da, tako je mnogo bolje. Zatim uzimam kutiju od jaja i farbam je u lepu boju. Da. To moram ponoviti nekoliko puta. Zahvaljujući tome dobit ću odlično pokriće za krov. Da, sad je mnogo bolje. Moja kuća izgleda mnogo lepše i modernije. Zdravo, moji pratioci. Kako ste? Tačno, smajlići. Ovo je odličan i veoma jeftin način da se ukrasi kuća. Zato ću uzeti običan karton i seći ću od njega krugove i obojiti ih. Da, tako je. Zatim će mi samo preostati da na njima nacrtam smešna lica. Pogledajte kako je slatko. Svi ti smajlići ću okačiti na zidove. Imam za tebe dodatni smajlić. To je veoma grubo. Nisam mislio da tako misliš o meni. Samo nemoj da plačeš, to je samo šala. Dobro, a vreme je da stavim malo karmina. Čekajte, moj karmin je tako lep da bih mogla obojiti čitavu kuću sa njim. Da, baš to ću i da uradim. Pogledajte, sad je potrebno ukrasiti krov. Zato ću koristiti svoju staru odeću koju više ne nosim. Mislim da će ovo izgledati odlično na krovu. Da, znala sam.
A sad ću ukrasiti ulaz i prozor. Moji ukrasi će biti također mekani, ali ovaj put žuti. Dodatno ću zalepiti na zid slatki natpis, a oko ću ukrasiti kuću prelipim roza cvjetićima. O, pogledajte, sada kuća izgleda kao da u njoj živi prava princeza. Dakle, vreme je da i ja ukrasim svoju kuću. Potrebna mi je pomoć. Čuo sam vas, bit će urađeno. Dakle, stigao sam, sklonite se. Uskoro će vaša kuća postati zlatna. Wow, cool! Ali to još nije sve. Samo trenutak, stižem. I Sam je tu. Kakve još želje imate? Moram ukrasiti krov. Želim da zakačiš na njegove crvene jastuke i pretvoriš tu običnu kuću u pravi zamak. Razumeo sam. Gospođice Molly, za par minuta nećete prepoznati svoju kuću. Prozori će biti ukrašeni pravim rubinima. Na pod ću staviti crveni tepih, a ispred ulaza će biti postavljena zlatna glava na stupu. Da, tako je. A iznad vrata, najvažnije, znak dolara. Wow, Sam, ti si genije. Dobro ću ti platiti. Da, slušam. Šta, snimaju nas? Da li imate dozvolu za to? E pa, kućica je spremna. Sad je vreme da je ukrasim iznutra. Čini se da je ovdje nekako prazno, ali izgleda da znam šta može da mi pomogne. Zalepit ću na zid ove isečene novine. Pogledajte, to izgleda baš moćno. Jao, nešto mi se zalepilo za leđa. Padam. Pogledajte kakvu kutiju sam pronašao na podu. Ako okačim ove kutije na zid, mogu mi poslužiti kao odlične police. A na njih ću postaviti sve svoje stvari. A sad mi treba 100. Noge će biti limenke od kole, a ploča će biti od starog kartona. Ali još mi treba nešto gdje mogu da sedim. Mislim da će za to odlično poslužiti kesa za smeće. Da, odlično. Baš mi se sviđa ovdje. Na pod ću staviti puno lepih roza jastuka. Također imam gomilu omiljenih igračaka. O, da, sa njima mi nikad neće biti dosadno. Društvo, pozdrav od Kissy Missy. Odlično, a sada treba ukrasiti zid. Okačit ću jednu simpatičnu policu oko koje će biti 2 oblaka i duga. O, divno. A sad je vreme da pripremim radni prostor. Na svom omiljenom roze stolu ću rasporediti sve što mi je potrebno. Sad, šminku, igračke i pribor za pisanje. Gotovo. Kako vam se dopada moja kućica za princeze, a? Da, ovdje je naravno skupo, ali je nekako dosadno. Znam, treba srediti interijer. Prvo ću to učiniti uz pomoć novčanica. Po podu ću razbacati novac. Mnogo je udobno sedeti na parama. A sad ću okačiti skupe crvene zavese da ne bi slučajni prolaznici gledali kroz prozor. Danny, nemoj da mi smetaš. A sada treba da napravim mjesto za čuvanje obuće i torbica. To izgleda baš cool. Ali ovdje nešto nedostaje. Stavit ću zlatni sto, puno zlatnih detalja i naravno zlatnu stolicu. Bavit ću se svojim omiljenim hobijem i igrat ću PlayStation, koji je usput rečeno također zlatan. Dakle, počinjem. Obožavam ovu igricu. Drugari, vaše kuće su ekstra. Svaka vam čast. Opa! Izgleda da sam stigao baš na vreme. Pljačkati ovu kartonsku kuću sigurno nema smisla. Ova roze kuća također ne izgleda previše bogato. Ali ovaj zlatni dvorac mi odgovara. Jao, obezbeđenje. To nije problem za mene. Jao, krofna. Baš sam gladan.
Sad ću je probati. Tu ima više krofni. Cool. Prijatno. To je bilo baš lako. Ovo mi je prilika da provalim ovaj dvorac i odnesem sve odavde. Wow, čak mi nije ni potrebno ulaziti unutra. Skupo kamenje visi direktno na prozoru. I taj znak dolara ću odneti. Ni ova glava ni loša. I sa krova ću također skupiti dragocenosti. Joj. Nešto sam se zaneo. Ovo je pravi sanduk sa blagom. Moram ga obavezno uzeti. Kako svetli. Ništa ne vidim. Gde sam? Izvucite me odavde. Mamice, moram da idem odavde. Ponovo sve vidim. Ne. Uhvaćen sam. Prvo ćeš morati vratiti sve što si uzeo. A u vreću umjesto onoga što si ukrao ja ću staviti tebe i izbaciti odavde. Da, tako je. Marš odavde. Nadam se da ovaj huligan nije probudio gospođicu Molly. A ja sam baš dobro odradio. Svaka mi čast. Dakle, izbacit ću smeće. A sada napraviti 3 sprata. Eto, ispala je savršena kuća, jel da? To je užasno, Jess. Dakle, moj Labubu će živeti samo u najboljoj kući. Sad ću je naručiti. Hitno mi treba kuća. Brže! Gospođice, spuštam kuću. Čujete li me? Spuštam kuću. Jao, pazite, kuća leti pravo na Labubu. Dobro je. Kuća je na mestu. Odlično. Onda mogu da počnem da je ukrašavam. Želim da cela kuća bude roze i pufnasta, kao moj slatki Labubu. Zato ću koristiti mekani tepih. Sad ću isteći prozor. Odlično. Ćao, draga, jel ti se sviđa? Super, ali to još nije sve. Pogledaj, dodat ću još malo ukrasa. Ne brini, Labubu, to su samo igračke. Divno. Sviđa mi se. Rose je već počela da ukrašava kuću. Dobro, ni ja nisam ništa gora. Uzimam karton, treba ga iseći na pravougaolnike, a sada svaki deo bojim farbom. Imam gomilu raznobojnih pravougaolnika. Super! Ostalo je da ih zalepim na kućicu. Kako slatko! Moj Labubu će sada obojiti nekoliko pravougaolnika. Izgleda cool! Šta se tamo dešava kod Rose? To mi je diskoteka. Hajde da plešemo. Usput, ova disko kugla je tako lepa. Želim da i krov kuće lepo sija. Da, to je prelepo. Ne, nije lepo. Ja imam bolju ideju. To izgleda jadno. Ne, to je lepo. Pogledaj. Napravila sam lep ukras. A zalepit ću to sve na krov. Divno. Labubu, jel ti se sviđa, a? Drago mi je što si srećan. Super. Okej, hajde da ukrasimo krov. Ovdje će visiti portret moje kraljevske Labubu. A ja ću okačiti portret svog Labubu. Ovako je bolje. Wow, devojke, svaka vam čast. Ukrasili ste kuće s polja. Idemo dalje. A ja sam već smislila kako ću srediti prednje dvorište. Zalepit ću sve olovke koje imam. Tako je. Pogledajte, napravila sam tako lepu, šarenu i čvrstu ogradu. Izgleda ekstra. A moje Labubu će iskopati rupu u zemlju da bih ja posadila biljke. Dakle, evo ga prvo seme. Wow, šta se dešava?
Pogledaj, drveće se probija kroz zemlju. Stavit ću još stazu od kamenja. Uspelo je. Ajoj. Labubu, jesi li vidjela ovo jeftino dvorište? Ja ću ti napraviti mnogo bolje. Dakle, ograda će biti od čistog zlata, a staza od svile. Tu ću staviti kraljevsku terasu, a ovdje fontanu. Prelepo. I ukrasit ću sve cvetnim žbunovima. O, da. Oho. Kod Rose je tako sve skupo i bogato. Ali nema veze. Ja sam već počela da pravim prvu sobu. Uzela sam pakovanje od jaja i seći ću potrebni deo u obliku konusa. I obojit ću ga belom farbom. Zatim olovkom ću nacrtati njušku mačke. Da, a sada pravim slike. Pogledajte, imam slike sa mačkom, slonom, psom i lavom. A zalepit ću ih na zid. Tu ću staviti kauč i jastuke. A tu neka budu police sa knjigama. Tu ću staviti radni sto, stolicu i to je to. Moj Labubu pleše od sreće. A šta je Rose mislila? Ja ću staviti kamin. Odmah ću da ga zapalim. O ne! Sve gori! Šta da radim? O ne! Moja kuća gori! Sad ću ja sve da ugasim. Presvlačim se u vatrogasca, a sada gasim. Uspela sam! Wow! Labubu, ti si mi tako hrabra! Dobro, nastavit ću. Tu će biti fotelja, stočić. I ovdje ću staviti. Moje Labubu izgleda zadovoljno. Njoj se baš dopalo ovo kraljevsko renoviranje. Tako sam srećna. A sada uzimam časopis. On je tako lijep. Mogu da isečem ove prelepe kružiće odavde. A sada uzimam raznobojni papir i pravim najlepše tapete na svijetu. Da, ovo izgleda super. Pogledajte. A sada uzimam šablon sa kvadratićima. Stavljam ga na karton. A sad mi treba crna boja u spreju. Aha, super. Juj, ups. Izvini, Labubu. Nisam namerno. Sklanjam šablon. Da, ispalo je super. Ovo će biti pod. Tu ću staviti veš mašinu, WC šolju i kantu. A tu će se moj Labubu kupati. A već je počeo da koristi tuš ekstra. Kod mene sve mnogo bolje. Tu će stajati kada, ovdje polica sa proizvodima za negu i zlatna WC šolja sa dijamantima. Gotovo. Treći sprat će biti još bolji. A čime je zauzeta moja Labubu? O, ona gleda modnu reviju. A znam šta da radim. Dakle, tu će biti njena garderoba. A ovdje slačionica. Tu ću staviti pistu. Da, sad će moj Labubu moći da organizuje svoju modnu reviju, da zove prijatelje i pokazuje svoju odeću. Svi su oduševljeni. Moj Labubu ima nevjerovatan ukus za odeću. Kako super! Svi mi se dive. Što? Ne sviđa vam se? Dobro, razumela sam vas. Odmah ću promeniti izgled. Što mi u redu? Sad čekajte. Je li sad bolje, a? Da, ja sam tako lijepa. Rose, hvala ti na poklonu. Ovo je predobro. Ja sam presrećna. Nema na čemu, draga. Oho, ovo nije loše. Ali kod mene će biti bolje. A potrebna mi je pomoć. Pozvaću baku. Zdravo, bako. Trebaš mi? Stigla sam, draga. Sad čime da ti pomognem? Treba da opremim spavaću sobu za Labubu. Naravno, odmah ću ti isplesti sve što je potrebno. Za početak lep tepih, tako je?
A sad ću ti isplesti krevet za tvog labubua. Sačekaj, eto ga, gotovo. Ne mogu da verujem, kako sjajno! Ovdje će staviti krevet, a tu ću okačiti lepe slike. Stavit ću fotelju i vešalicu sa odećom. Kako sjajno! Sviđa mi se sve što je ovdje. Tako sam srećan zbog nove kućice. Hvala! Sada i ja mogu da pokažem svu svoju odeću. Kako vam se sviđa? Ocenite u komentarima koja je najlepša. Devojke su se odlično snašle. Lajkujte ovaj video ako vam su se dopale. Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? Šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super! Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. A od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool! Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota! Ovdje mu je savršeno mesto. Cool! Čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta tu radiš? Hej, vrati mi! Šta? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? Kakva pera je? Došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? Kakav je to užasan zvuk! Da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. Da, tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidio ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. Da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi, uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji. Pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Na
Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidjela našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. O, to će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka, obavezno stočić i naravno televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti kutak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. O, obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Ne, školjka je bolje. A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan, ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. O, šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično. I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se... Dakle, jedu mi se vafle, baš kao na slici. Važi, napravit ću ih. Mutilica, lopatica, idemo. Ukusno. Jao, izvinjavam se. Strašno. Dobro, a vreme je za kuvanje. Sipam brašno. Onda 2 jaja. Pa i šećer, naravno. Malo mleka i maslaca. A sada to sve mešam. A gledaj, uči bene. Kako da ne?
Sad ću sipati testo u činije. Ovako. Zatim dodati malo crvene jestive boje i promešati. Hoćete da se takmičimo u brzini? Hajde! To je to, završio sam. Sada samo sipam testo u peglu, ovako. Moje vafle su skoro spremne. Jao, obožavam Nutellu. Šta? Šef je već spremio vaflu? Moram nešto da smislim. Tačno, Nutella. Sipat ću brašno direktno u nju. I mleko isto. A sada to sve mešam. To je to, sipam testo u peglu za vafle i čekam. Sigurna sam da će joj se svidjeti čokoladne vafle. Šta mislite? Moram ukrasiti svoje vafle. Umočit ću ih u čokoladu. A zatim u šarene konfete. Lepota. A zar je to vafla? Pogledaj kako izgledaju prave vafle. Služe se sa javorovim sirupom i šećerom u prahu. Pa i malo jagode za ukras. Eto i moja vafla je spremna. O, svi su ukrasili svoje jela, znači moram i ja. Ukrasit ću svoje jelo bombonama. O da, izgleda super. Šteta što meni ništa nije ostalo. Gotovo, završili smo. Wow, ne znam odakle da počnem. Probat ću ovo jelo. Kakav miris. Ukusno je. Ben, to je super. Sad, Emina vafla. O da, bombone i čokolada. Neobična kombinacija, sviđa mi se. I naravno, bakine vafle. Jedva čekam da probam. Jao, to je divno. Ne mogu da izaberem. Sve mi se sviđa. Želim sve da pojedem. I bakine vafle, i šarene, i čokoladne. Oduševljena sam. Jel? Betty, jesi li dobro? A, ko je pobedio? Pitam se šta će biti ovaj put. Sad čekajte. Eto, hoću pileći batak. Lako. Čekajte, a gdje da ga uzmem? A, sklonite to. Šta ti je? To je samo piletina. I sad ću je spremiti. Natrljat ću pile uljem. I onda dodati začine. Odlično. Sad ću iseći jabuke. Uf, kako su mirisne. Jednu ću staviti unutra. A druge neka budu okolo. To je to. A vreme da ideš u rernu. Šta? Baka je skoro završila? Čekajte, imam ideju. Uzet ću ljuti čips i dodat ću ljuti sos. Sad to sve treba promešati. Odlično! To je moje paniranje. Pileći batak, ideš tamo. To je to. Sad ideš na pleh. Ma vi nemate pojma. Gledajte kako treba. Posipamo meso različitim začinama. I dobro trljamo njima batak. A sad ću ispržiti to u svom profesionalnom tiganju. Važno je paziti da ne izgori. Odlično mi ide. Oho, baka je skoro završila. Piletina je spremna, a malo naranđe i ukras na noge.
Divno. Kate, gledaj svoje posla. Pa dobro, moje jelo će svakako biti bolje. Ekstra. Nešto peče. Jao, to je bilo jako ljuto, ali ispekla sam batake. Ostaje samo da ih spakujem u kanticu. Savršeno pečeno. Ja ću služiti meso na fontani. Samo treba dodati sira i to je to. O da, sirna fontana. Betty, bit ćeš oduševljena. Prijatno. Wow, sve je tako različito. Je li to sirna fontana? Dobro, nju ću prvo da probam. Umačem u sos. Izgleda cool. Wow, ukus je neverovatan. Pile ili batake? Prvo batake. Probat ću. Nije loše. Čekajte. O ne, kakvo ljuto paniranje. Sva gorim. Moram hitno pojesti nešto. Dobro je. Bakino pile je baš dobro. Probat ću batak. Kakav miris. Bako, to je neverovatno. To je definitivno pobjeda. Baš me briga za manire. To je previše ukusno. Da, baka je najbolja. Hvala, unuko. Ovaj put mi se jede pomfrit. To nije ništa za mene. Baka će se snaći. Joj, moji prsti. Čak i ja to umem. Treba iseći krompir. Hej, nož je se zaglavio. Hajde, izlazi. Jao. Ups, to nisam ja, to je baka. Što? Jao, zlato moje, ne smetaj mi. A baka će napraviti najbolji krompirići. Stavit ću ih u lonac. Politi uljem. I dodati začine. I naravno grančicu ruzmarina. Ja ću odneti. Ne, ja ću. Smirite se. Oba ćete mi pomoći. Sad ću vam pokazati šta može moj profesionalni kuvarski uređaj. Par pokreta i krompir se pretvorio u spiralu. Jeste vidjeli? Sad ga treba samo ispržiti. To je to. Sve sam isekla. Sad treba staviti sve u toster. Uključujem i to je to. A bitno je uhvatiti sve. Ups, malo sam promašila. Nema veze, sad ću sve skupiti. Tako je. Baš kao u Meku. Jo, a ovaj krompirić je za mene. Moje jelo je spremno. Miriše predobro. Ostalo je preliti sirnim sosom i to je to. Kako banalno. Tako se treba servirati pomfrit. A sos barbeku je mnogo bolji za krompir. Kako si pametan. Najbolji sos je kečap. Hajde, Betty, reci im. Oho, koliko krompira. Probat ću prvo ovo jelo. Izgleda baš kao na mojoj slici. Polit ću kečapom. A miris je kao u McDonald'su. O, i ukus također. Super. A sada bakin krompir. O, koliko sosa. A nije loše, ali to nije baš ono što sam htjela. Wow, šta je to? Izgleda dobro. Ali prvo treba umočiti u sos. Wow, to je ludo ukusno. Ben, ti si kulinarski genije. O da, ja sam najbolji. Hteo sam da kažem hvala.